zadovoljstvo mi je da vas pozovem da sa svojim porodicama dođete da zajedno promovišemo bezbedan i zdrav način života. Želimo da zajedno doprinesemo da i naš grad bude zdraviji i bezbedniji. Dođite da se družimo. Unapređujemo znanje. O bezbednosti u saobraćaju. I životu. Prikupimo milion dinara. Za svaki pređeni kilometar u porodičnoj šetnji, Tiger Tires donira sredstva u humanitarne svrhe.